Zato bih ja zaista pozvao na što neposredniju saradnju svih nas na Zapadnom Balkanu. I još jednom da ponovim da je Srbija posvećena ulasku u Evropsku uniju, da mi smatramo da taj posao treba da obavimo što pre i što kvalitetnije, da je to naš nacionalni prioritet i naš prvi strateški cilj spoljne politike Srbije, da to podrazumeva nastavak reformi, da podrazumeva nastavak dijaloga sa Prištinom, da to podrazumeva izgradnju regionalnog mira i stabilnosti i naravno da to podrazumeva stvaranje evropskog sistema vrednosti i zakonodavnih i reformu zakonodavstva, odnosno harmonizaciju našeg zakonodavstva. Ono što je nekada bila Jugoslavija, kao ideja koja je međusobno zbližavala razne narode i razne države na ovom prostoru, sada je tu ulogu preuzela neka buduća Evropska unija, u budućnosti ako budemo zajednički članovi. I to je možda jedan od načina za prevazilaženje međusobnih konflikata i smirivanje tenzija. I zato ponekad mislim da ponekad imam taj osjećaj da ni mnogi u Evropi ne shvataju koliko smo mi sastavni deo i dobrog i lošeg koje se dešava u Evropi, a veoma često smo bili sinonim za sve ono što je loše. A da se to loše ne bi dešavalo, moraju da postoje faktori koji će to sprečavati, a to je upravo po meni taj cilj zajedničko članstvo svih naših država i naroda u Evropskoj uniji.